I pusimo Cukopsi. Dobrodošli u novi video. Danas igramo Brawl Stars. Ja mislim da je ovo prvi put na kanalu, čak provjerite. Na ovom kanalu, Bograd 2. I da, otvaramo... Znači... Vidite. Jer ovdje baš nema ništa sad. Imam ovo. Tako da da, ja sam da ću dobiti nešto dobro. Jer ako ne dobijem ništa, vjerojatno ću se ubiti. Imam i do ovdje, do 6. Tako da... Da, bit će to fora i... Počet ćemo sa... Pošto imam... Ovo je nova sezona i otvorimo da ključam ovo. Znači nisam igrao Brawl Stars, gdje je sve. Izvali ovdje. Vidi, možda se dobije. Šta? Odakle Megabox? Koji? Odakle, ljudi? Odakle Megabox ponovo? Šta je? Šta je Megabox, come back? Vidi, ovo je još jedan Megabox. Hvala šećera. Gle, ovo je GG, iskreno respekt. Možda se vratim na ovo igricu. Da, GG vratili su Megabox, tako da možemo da počnemo. Počet ću sa Lunar New Year. Tako da, dobro. Imamo prvo ovaj pin. Onda 2 čas, ne znam kako skačem, dropa. Tako da da. Ok, dajmo. Ovo! Mythic! Ovo je dobro. Razdobio sam nešto. Super rare! Ok. Definitivno ću snimiti ovaj legendary star drop. To je to. Idemo sad na pravu stvari. Ovdje imam 5 čas. To je da kupim glupost. Moram misli sad se sve boxe. Ne znam šta da ostavim za kraj, pošto nisam dugo igrao. Ja ću ostaviti ovih 5 čas dropova za kraj, ne se čini da su low boxovi gori. Ne znam, uglavnom da. Ok, El primo! super, baš sam dobro stvar dobio. Ok, ostalo nam još 3 low boxa i 5 dropova. Mogu dobiti nešto, nisam ništa dobio. Ok, još 2. Ok, moram se dobiti nešto. Za Valentinovo. Daj mi nešto. Nemoj kupovat. Dobro. Spreman sam za zadnje. Pa buraz, daj mi. Zašto sam 2 put vidio 60. Ok, idemo za kraj. 5. Kao čas, da ne dobijem ništa. Super rare! Harvey for real. Super rare! Šta? Ostalo još 3. Epic! Buraz, ne treba, još 2. Ali ako ništa ne dobijem. Epic! Pa
Ali nemoj to je to, GG. Dobro, nije to lako, dobio sam Max. Da li slično, realno neće. Go, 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 go! Brainrot, što je meni? Novi brawler. Koga sada biram? Ja mislim da ću uzeti... Da uzmem Piper, realno. Aj probat ću. Sugar and spice. Idemo kako je. Ok, Piper mi se sviđa. Ja ne volim da to. Dobro, okej, ajde, možda proći. Ide Piper. Sugar and spice. A? A moj čas drop još jedan što mi je ostao. Sram vas bilo. Ljudi. Pa bura. Gdje mi je moj čas drop? Ok ljudi, odigrat ću još malo da stignem do ovog mega boxa, zanima me. I da, idemo da igramo malo. Sa Maxom ću da odigram. Mislim, zašto ne? Ja upgradeam. Max to the max! Turn it to max! After the lightning! Ok, mislim da je to sigurno dosta. Do one blast off! Nadam se da je to. Kao i Stranger Things. Ništa. Ništa. Pa dobro, mislim da je to. Dobro, ajmo ovaj, molim te Bože. Turbo time! Ovo dobro prođe. Čini mi se neće. Did someone hit me? A dobro, par rundi ću prvih pobediti sigurno, zašto? Samo da stignem do tog mega boxa, to mi jako treba. Okej. Need more energy drink! Max to the max! Come on, Why is everyone so slow? ljudi, ja sam Good play, pal! Zap sizzle! Okej. This is just a warm-up, right? No se nema svoje, sve sam Super Rare. taj drop. Ništa. Sve. Okej. Ljudi, možda ću čak i prekinuti dok ja ne radim za ovaj mega box. No Tako time, da gotta move! vidimo se kad ja skupim mega box. Ok ljudi, evo ga, konačno sam skupio za ovaj za ove 100 ovih kredita, konačno sam skupio mega box i da, idemo da ga otvorimo posle toliko dugo. Ok, nadam se da je dobar koji pre. Mega box i 9! Jel' ovo dobro? Ok, molim te da je dobro. Jel' to dobro boxu? Što je to da meni nije dobro. Znači ja sam imao 9 stvari i dobio sam ništa. Šta je ovo? Supercell ID. Ok, ništa. Bura. I šta se dešava u ovom našem klubu? Znači, jed se verovatno. Ok, da. To je bilo to, pozdravljava Max. Tako da,
vidimo se u sljedećem videu, sljedeće nedelje. Evo, ćao.